I sedmi arhetip, Venera Persefona, ona je isto na neki način specifična i a, povezuje se za onu priču a, Hada, Demetre i a, Persefone. Persefona veše čerka od Zevsa i Demetre ali eto tako, zagledala se u Narcis, vidio ju je had, u nju se zaljubio, odvukao je u taj podzemni svet, majka Demetra dugo patila, nije znala gde je čerka, ovaj, napravila gotovo pustošna zemlja. Zapravo, Heli je pre svega otkrio, Bog sunca otkrio joj i da je had ukrao njenu čerku. I onda ona napravila karambol, napravila sušu na zemlji. Ovaj, tako da su se bogovi na Olimpusku mešali, Zevs je video da stvar izmakla kontroli, da će <coughs> zemlja da opustoši od Demetra i ipak boginja plodnosti. Da su se sastali i našli su neko zajedničko rešenje da pola godine Persefona boravi a, u gornjem, a pola godine u donjem svetu. <coughs> pa recimo, kod majke Demetare dolazi u vreme setve, a u vreme žetve odlazi u donji svet. Što se povezuje sa uh, osom Big Scorpion, ali može i ono, ribe, devica. A, astrološki a, rečeno, to bi sjajno bilo predstavljeno Venerom u Scorpionu, ona ipak pripada podzemnom svetu, u opoziciji sa mesecom u znaku Bika. A, ova Venera u arhitipu Persefone daje specifičan odnos između majke i čerke. Inače, znamo da Venera i Mesec od Đotiša nam je ostalo svoje energije koje se ne trpe. Venera je sebičnost i sebi ugađanje, Mesec je kao neka dobrota, želja da budemo prilagođeni, prihvaćeni itd. Te dve planete inače imaju težak odnos, a rekli smo u ovom arhetipu to je negativan aspekt između Venera i Meseca. Gde god nađemo znači negativan aspekt između Venera i Meseca, to je tip... A, ove, a Venera Persefone. U suštini radi se o osobi koja želi da bude ukradena. Njoj u suštini uopšte nije loše u tom njenom životu. I kako reče Aleksandar Imširagić, najgore u celoj toj trgovini izgleda prošla Demetra. Hadu je okej, okay, njoj je okej, okay, i to je to.